A ukoliko ste romantik, ujedno i avanturista, onda evo sjajne prilike za vas. Naime, od 26. do 29. jula počinje Moon Fest, na kojem možete da doživite zvezdano nebo na vrhovima Stare planine, kao i da dočekate jutro na planini za koju kažu da ostavlja bez daha. Više o tome reći će nam Tiago Ferriera iz organizacije Srbije za mlade, koja promoviše turizam Srbije. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Dobro jutro. Tiago, hajde pre nego što čujemo nešto više o Moon Festu i o letovanju na planini Zlatar, moram vas da pitam, dakle, da čujemo vašu životnu priču. Dakle, vi ste iz Brazila i ovde ste poslednjih 6 godina. Tako je, došao sam tačno iz Rio de Janeira, po mnogima najlepšeg grada u Brazilu i na svetu. Došao u Beograd, tu sam ludo zaljubljen u ovaj grad i u ovu zemlju, a cela ta priča je počela zapravo zbog jedne ljubavi prema jednoj devojci iz Beograda. Vi ste se dopisivali, je li tako? Dopisivali smo se jedno vreme, pre nego što sam rešio da dođem ovde i zapravo taj prvi dolazak je bio jako čudan na početku, ali kad sam došao ovde i video šta sve ima, pa i u Beogradu i u celoj Srbiji, ja sam se mnogo iznenadio pozitivno i prosto mi je bilo mnogo žao što Srbija ima tako loš imidž u nekim zemljama u inostranstvu, pa sam ja isto doživio takve neke čudne reakcije od svoje porodice i prijatelja. Šta su vam rekli? Pa pomislili su da sam poludeo, da idem negde u neku divljinu, negde, ne znaju gde je to sve, ali prosto kad sam krenuo da kačem i fotografije sa putovanja i kad su videli da je sve ovde normalno i kako su me ugostili i kako je sve bilo super, prosto su se malo smirili i danas jedno čekaju da dođu ovde moji prijatelji. Oni do sada nikad nisu bili ovde? Mislim na vašu porodicu. Moji roditelji nisu još. Bila mi je rođena sestra i putovali smo, obišli smo više gradova po Srbiji i ona je samo u jednom trenutku rekla: Tiago, sad te razumem potpuno zašto si ovde, stvarno su ljudi divni, sve je lepo, sviđa mi se i došla je tačno kad je bila zima ovde da vidi sneg prvi put u životu. Oduševila se i tom pojavom na planini i prosto je, Srbija je zemlja koja iznenađuje ne samo mene i moje prijatelje i porodicu, već i sve turiste koji ovde dolaze. Šta je ono što se vama najviše dopada u Beogradu i u Srbiji? Pa, ja bih mogao... Osim žena, dakle, žene su fatalne i tako je ispalo, tako za vas Brazilca. Pa to sigurno, ali pored toga mogu i svašta nešto da vam kažem, ali ja mislim da je taj ljudski faktor nešto što je u Srbiji jako autentično. Kogod dođe ovde u goste, on se osjeća dobrodošlo, osjeća se kao kralj, bukvalno, jer vi ste najbolji što se tiče toga kad dođe gost da ugostite nekog, vi znate to najbolje da radite, vaša hrana je vrlo i ukusna i obimna i prosto imate tu dušu. Dakle, odlično govorite srpski jezik. Koliko je bilo potrebno da naučite? Pa ja uvek kažem 1-2 godine ovako da baš savladam sve, ali nije uopšte teško savladati tih 7 padeža koliko vi imate, potpuno drugačiji sistem. Nekome i to teško, verujte mi. Sada, hajde da se dotaknemo, u stvari zbog onoga zbog čega ste i došli, to je Moon Fest. Prvo da kažemo gledaocima o čemu se radi. Kada se kreće na tu turu i zašto bi ljudi trebali da krenu, da pogledaju Staru planinu? Pa eto, pre svega ja bih rekao da ukoliko vi gledate emisiju i niste obišli Srbiju, eto sjajne prilike da to uradite sa nama iz Udruženja Srbija za mlade. Mi se već 6 godina bavimo promocijom omladinskog turizma u Srbiji. A to samo za mlade ili mogu i oni stariji malo da krenu? Na početku je bilo samo za mlade, ali imali smo već ljude od 60 godina, porodice, decu, tako da danas baš smo proširili publiku i zapravo Stara planina je jedna od najlepših planina u Srbiji. Zamislite, ove godine će biti baš u tu noć od 27. na 28. jul potpuno pomračenje meseca i to će da bude najduže pomračenje meseca u 21. veku. Da to gledamo sa najvišeg vrha Stare planine, znači zvezdano nebo, pomračenje meseca, to će da bude nešto najdivnije, jedinstveni doživljaj samo ko dođe sa nama će moći da doživi. Da, biće organizovano i kupanje u termalnim vodama, rok svirka, logorska vatra, sve to, ali tako? Sve. Doživljaj će da bude kompletan. Jesu li mesta ograničena?
Pa s obzirom da ćemo, ko ide na dužu varijantu, pošto imamo i 4-dnevnu varijantu, spavat ćemo u kampu, mislim, imat će mesta. Da. Sad, pored Moonfesta treba napomenuti i letovanje na planini Zlatar. Kakav program ste tu pripremili? Kada se kreće na Zlatar? Da, tu imamo i duži i kraći program, a eto, taj osnovni program kreće se od 3. do 5. avgusta i to je upravo alternativa onima koji su već obišli pa i Grčku i sve te plaže po inostranstvu. Mi uvek želimo da pokažemo da Srbija ima šta da ponudi za letovanje i zapravo smo izabrali planinu Zlatar zato što je tu stvarno atraktivan predeo. U ta 3 dana obići ćemo sva jezera na Uvcu, kupat ćemo se, pravit ćemo roštilj, ići ćemo na krstarenja, plivanje, pešačenje, noćno pešačenje do najvišeg vrha Zlatara, gdje ćemo opet dočekati ono svitanje sa vrha planine i to je, ljudi, kad vam kaže Brazilac da je to nešto najdivnije što možete doživjeti, morate da mu verujete. Ja sam sigurna da sad posle vašeg gostovanja bit će veliki broj onih koji će se prijaviti upravo da pogledaju i Staru planinu, da vide i Zlatar. Vaša organizacija je zaista sjajna. Promoviše Srbiju, da pruža mogućnosti da vidimo i možda i neke druge predele koje nisu toliko zastupljeni i toliko spromovisani. Zapravo tako. Mi se baš trudimo da sarađujemo sa tim manjim lokalnim turističkim organizacijama, da promovišemo krajeve koji nisu toliko popularni pa ni za strance, ni za Srbe, jer ljudi koji putuju Srbijom, bilo da su stranci ili Srbi, uvek uživaju, uvek se iznenade i sa Srbijom za mlade imaju priliku da za male pare dožive nešto prelepo, da upoznaju nove ljude, nove krajeve i svoju zemlju da promovišu dalje, tako da to je puna priča. Da. Ima još nešto možda što treba vidjeti, a da nismo spomenuli? Pa dobro, tokom leta radimo svakakve neke ture, ali eto, ova 2 događaja koje smo spomenuli su novi, a recimo ako hoćete nešto tradicionalno, ja bih pozvao sve na Drinsku regatu koja je to splavarenje na reci Drini koje se organizuje već svake godine, tradicionalan događaj, to je bukvalno kao karneval na vodi. Tako da atmosfera je sjajna, bude muzika, bude roštilja na tim čamcima i uvek sjajno druženje. Karneval na vodi, nije baš kao u Riju, ali je slično. Hvala ti mnogo na gostovanju, puno sreće u daljem radu i hvala što si izabrao baš Srbiju da u njoj živiš. Hvala vama.